E da, kako utičeš na online, a? Ili pa, imaš tri pikar kao, ujeva te kao mogu, pa ne, okej, okay, kao, znaš, okej, okay, ja mi se neko, te dete mi se javio, pošto dok sam imao Instagram, vada to ono, obrisao sam Instagram i to, nemam Instagram, nemoj me tražite, da, znači, nema ga. Javio mi se... Mene možete, crna shop. Molim? Crna shop, me, ništa, reklamiram. Aha, reklama, reklama, to, osjećamo se raskusurom iz ovog reklama. Da. Što sad kažem, pa da, brate, ono, dok si imao to, pa su mi se javili kao deci, kao naš, ono, lavo, levo, desno, slikaju mi tamo nešto razno, razne gluposti, neki to, kao, ali, znaš, smatram da nemam, znaš, ne grizem nikakva savest, brate, zato što sam ja taj iskvaren omladina jebi. Mm. Znaš, ono, kao, ja sam pa jeste, taj lik, brate, znaš, ja ti samo pričam tu moju priču, brate, ti iskapiraj kako hoćeš, brate, ono, ne znam, brate, ako dete to malo će vidi, brate, ono što sam rekao, trufon, ko sjebeni bubrzi, dobro je zezanje, brate, znaš, ono. Brate, ako njemu to gaz, brate, znaš, ono, te slovo, onako, brate, čeri. Aj, ne, nekako, brate, kako kao... Kako jebe se istim, brate, ono. Ako ćeš ti da kreneš da se drogiraš ili da se ubiješ ili šta god, brate, zbog toga što si čuo pesme, ti si retard i treba. Pa, prirodna selekcija, brate, se to zove. Da, buko, da, onako, šta brate... kao kult je u pesmi, onako, pa da, ono, je li to razlog, brate, da sjebeš sebi život, brate, ako jeste, onda samo napred sjebi sebi život, brate. A i to, brate, što opet ti kažem, ja ono, brate, naš, mi smo ovde neki, brate, ja opisujem, brate, šta koji svi mi ostali, brate, kako se naša generacija provodi. Da, ništa ne promovišeš, nego kažeš kako jeste, brate. Kako, brate, znaš, tako se mi zajedno, tako je vreme, brate, i to je odličan spis nekog vremena, brate, kapiraš, da, koji će za, ne znam, 20, 30 godina, 40, ostati tu kako su se mladi zajebavali, kako su šta radili stvari, šta je njih mučilo tada, šta je bilo tad popularno, znaš, ono, levo, desno, brate. Znaš, sad, kažem da sad ja tu, ne znam, ono, radim sve lepe stvari, brate, ono, kao je, bi ga trujem decu, brate, šta sad, brate, neko mora i to da radi, brate, da. Kao, što kao, znaš, brate, ono, ne možeš svi da budemo, brate, svi dobri, brate, profesori, vaspitači, brate, moramo da budem i ja, jedan da, ja, brate, kapiraš, da ti upropastim dete, brate, kapiraš, a to, a ti zapitiš što ti, dete, što ti upropastio dete, što nisi bio sposoban. A i plus, ako si sjeban iz bilo kog razloga, brate, čak ti pomogne to, kad čuješ da je neko drugi isto sjeban, aha. Pa, brate... Ne, nima kar ono. Pa, ne, znaš, ono kao... Je. Skapirao me, brate, ono kao, znaš, ne znam, brate, ono kao je. Da. Jebeš re, brate, jebeš sve to, brate, znaš. Ma da. I omladinu i sve, brate, terajte se bez ujutri lepe, brate. Da, da. Evo ja vam kajem, brate. Namucite se svina, heroinja, da, brate, nema mater, glupovo. Da, brate, i crkvite se, brate, kapiraš. Ali pre nešto tu uredite, pošaljite meni i Hari u pare i onda možete raditi šoćete. Da, da, OnlyFans, brate, otvoreni OnlyFans, ono, brate, subscribe. Ja isto kontent otvorim OnlyFans. Brate, ja hoću stopala, brate, da slikam i da, brate, kapiraš, ubacim možda dve, tri linije i ubacim neki možda spot na OnlyFans, brate, i da on na kraju bude samo OnlyFans, brate, mi plaćate više to. Da. I dok li ću ja bi vama više bez džabe da radim muziku, be, brate, ja tu vam dajem, be, brate, vi tako, vi tu, znaš, sad skala. Da. Besni smo na publiku, šalim se, ne, super nam je publika, sve to super, brate. Subscribe, da, volimo, fans, hvala. Brate, podržite.